Pozdrav, moje ime je Ćutolog i danas ću vam govoriti o svojim uvidima koje sam stekao razmišljanjem i gledanjem intervjua od Marka Pršića koji je dao za live školu WordPressa. Ukucajte tako na YouTube-u, znači obavezno odgledajte, stvarno pametan dečko, ima šta da kaže, i obavezno zapratite njegovu grupu Dropshipping podrška na Facebooku, ima puno korisnih saveta i generalno lepa zajednica. Mogu vam da kažem da sam odande čuo dosta lepih stvari i stvarno baš korisnih, tako da generalno svaka pohvala za njega i za tu grupu. Druga stvar, šta sam teo da kažem, da, razmišljajući danas i gledajući jedan video za nekog lika koji je dao za make-up neku kao primjer dobrih kreativa, i otprilike je stavio na slike žene, ne znam, tipa od oko 50 godina koje imaju, i nešto kao make-up for women over 50, pa ne znam, valjda za podočnjake, bora i šta ja znam, i tako je dao lice, ovako izraz lica da se vidi do ovde, evo kao ja otprilike, tu negde se vidi vrat, ramena i to je to, i kao nešto otprilike taj tekstić, ono koliko ti Facebook dozvoljava, znači da staviš na sliku, okvir obavezno je stavljao, može da ima taj tekst overlay, kako oni to zovu, odnosno taj tekst, i to je to otprilike. Onda ne znam, neko pitanje postavi koje obavezno mora da se odgovori sa yes, mislim kao, ono, ne znam ja šta je postavio, nešto ispod toga je link odmah u opisu, i plus dole naslov nešto u kao fazonu kao bore, znak pitanja, ili ne znam ja, podučnjaci ili tako nešto. Uglavnom, ovaj, zanimljiv uvid, i rekao je da dosta ljudi reaguju na lica, odnosno na te izraze lica i to da dosta ono zaustavljaju vrtenje feeda kad vide to, i kažu da dobro reaguju, mislim taj tip je to rekao. Uglavnom, ono što mi je prošlo kroz glavu, onda sam počeo da shvatam ono što su pričali ljudi kad kažu, znaš, ono, kreativa, mislim, kad se kaže kreativa, misli se na sve što se tiče Facebook reklame, u smislu ono što korisnik vidi, znači naslov, opis, kako da kažem, video, slika, sve što se nalazi tu ispod, iznad, znači sve đuture, to što korisnik vidi, to oni nazivaju kreativa. E sad, ono što sam shvatio je, pošto se meni dešava po ovom zadnjem, znači ovom što sam imao u ovoj kampanji, video sam jednu dobru stvar, pored dosta loših, jeste da je prosečno gledanje bilo 9 sekundi. Znači, to je sasvim dobra priča, obzirom da nekada sam imao i 2, 3, 4, 5, tako da je to bilo dramatično slabije. Bez obzira što mi je CTR, CPC i sve ovo drugo nije bilo u skladu sa onim standardom koji je potreban, ali sam shvatio uspeo sam da napravim dovoljno dobru reklamu da koliko toliko bude gledljiva. Ali, nemaš dovoljno klikova. Zašto? Nemaš dovoljno klikova zato što nisi zauhvatio njihovu pažnju na početku. I onda sam shvatio da thumbnail mora da mi bude bolji, mora da bude nešto specifično, nešto da im ulovi neku pažnju. I onda sam razmišljao za taj handheld spiralizer, taj u stvari što pravi spirale od povrća, krastavaca i ostalog. Da, na primjer, stavim neki, mislim, neću sad zabaviti više ovim proizvodom, samo sad analiziram s vama ovo. Znači, stavit ću, na primjer, da sam stavio, na primjer, nekog, baš sam gledao neke slike, ono, salata i svega toga, ima onako neka salatica i tipa ono, od sipe onaj, kak se zove, odnosno, ne, od hobotnice onaj pipak, tačno u toj salati. To mi je odmah privuklo pažnje. I onda kažem, ovo je super stvar, znači da, ono, da ih instant ne zaustaju u mestu i da počnu da gledaju. To je suština, znači, thumbnaila. Onda drugo, isto sam pogledao, na primjer, bio neki crnac ovako, vidi mu se glava, ovako ko meni deo tela, gornji deo, i on se sad nešto nagaju, onako nešto kao jede neku salatu, izbečio se, ovako, a, nešto,
ovako oči iskolačio, izbuljio sam i ja kažem, ovo je prava stvar. Jer to je ono što hvataš, emociju. Znači, sad nešto razmišljam u tom videu koje ti napraviš. Mora da bude te emocije. Znači, ti mora da udariš na njihovu čežnju. Da im kažeš informacije, da im ne kažeš sve do kraja. Znači, da ono ostane, da oni odu na sajt pa da vide tamo, ali da ih dovoljno zainteresuješ da oni uopšte odu tamo. Na početku normalno taj thumbnail da bude, to je prvi korak, da bude tako uzbudljiva i da tako kažemo je ekstravagantan, atraktivan, nekako drugačiji, ne sme da bude okej, okay, jer mnogo postova na Facebooku ili na opšte društvenim mrežama su okej. Okay. Ti treba nešto da ih upecaš, znači ne može to sad tako, prosto moraš. I onda sam video posto, onda dođe one 3 sekunde čuvene koje moraš da ih uloviš. Znači tu kad krenu da gledaju da ih tu zacementiraš da bi ostali narednih možda 10 sekundi. I prosto sam shvatio da taj početak, znači ima mnogo stvari na koje ti u dropshippingu možda analiziraš, da se baviš, da ovo, da ono, sajt, reklama, ovo, targeting, brzina sajta, porudžbine, isporuka, znači ima toliko stvari, ali suština priče je ovo što vam govorim sad. Znači ja sam se bavio i ovime, i ovime, i onime, sve je to bitno, ali daj sad uzmi, sad sam razmišljao o tome kako bi to mogao, pa uzmem primer dobre prakse, znači Facebook Ads-a, i prosto na osnovu toga kako izaberem Facebook Ads, te koje, znači da vidim, jer nemam nekoga, kako da kažem, kako se postaje zidar, znači ideš s nekim majstorom, gledaš kako on radi, probaš ti sam i onda tako ne ide ti, ne ide ti, ne ide ti i krene ti jer si se izvežbao, onda odeš na drugu zgradu, drugi stan, tamo probaš, ono, prilagodiš se jer svaki stan, svaka zgrada je drugačije, moraš da analogiju koristiš da se prilagodiš svemu. I to je poenta cele priče, znači ti nemaš to, ali imaš dobre prakse i te dobre prakse možeš da iskoristiš, da ti kombinuješ i da prilagodiš svom nekom modelu i već što ćeš prilagoditi moraš nešto da izmeniš i samim tim što si izmenio već si neku kreativnost napravio. E to vam pričam, znači da je dosta važna ta kreativa i da možda nije ono što sam rekao specifična publika, ono usko, ono što su pričali ranije 200.000, 500.000, itd. Možda treba ići šire, baš ovo što kaže neko Facebook da se dosta sad izučio i da nije više tako potrebno specifično ići, posebno što su i troškovi visoki. Znači tebi treba široka publika, šta ne znam koliko možda bude široka, ono 5, 6, 10, 20, 30 miliona ljudi gde ćeš da mu daš tu širinu da se on razmaše, a ne sada ti straži specifične neke jer ti onda CPM ide u nebo. I onda ti to ništa ne vredi. Tako da možda je bolja ta varijanta dati mu tu širinu, pa sad on nekako u toj širini da se snađe i da iznađe ono što je tebi potrebno, ali da mu daš tu širinu da bi taj CPM ti spustio na neki nivo, a da onom reklamom dobrom, odnosno thumbnailom i svim tim stvarima, znači te 3 sekunde što sam rekao na početku, da one ulove tu njegovu pažnju i da onda on, znači CPC sam bude da se spusti zbog toga zato što je zanimljiva im reklama, gledljiva i tako dalje i tako bliže. Tako da što se toga tiče, čak sam razmišljao gifovima kao te prve 3 sekunde, ne mora samo ono kao problem solving, kao problem im pa onda im daje rešenje, pa na kraju call to action. Ne, nego prosto možda bude i nešto zanimljivo, ono neko pitanjce ispod toga, znači nekog gifa, ne znam, zanimljivog ili tako nešto. Treba sad to videti, naći, smisliti, ali me razumete, sad razmišljam naglas, znači ne mogu, nemam sad sve u glavi, ali prosto lutam, idemo od ovoga do onoga, targeting, sajt, ovo, ono, sve su to važne stvari kad se to sve objedini, ali jednostavno smatram da za mene u ovom trenutku je važno to da se nisam dovoljno kreativom bavio, ali na onaj bazičan način, suštinski, kako privučeš ti pažnju njihovu. Znači, ne da sad ti baviš profesionalnošću, tehnikom, mora da izgleda pristojno, lepo, koliko toliko, ali nije to bitno. Emocija.
to je najvažnije. Znači, kako da izazoveš neku emociju, da izazoveš da oni zastanu to. I uhvatiš pažnju kad si uhvatio da ih vežeš. Jer taj funnel i taj levak prodajni počinje tu. Znači, ti njih tu podgrevaš i ako su oni dovoljno zagreni, odu na sajt i tamo će postojati verovatnoće. Ne mogu na sajtu da im prezentujem. Tamo mogu samo da, kako bih rekao, doprezentujem, a ne mogu da od početka to odradim. Oni moraju već budu spremni s Facebooka. I onda sam vidio, ako tu Facebook nisam prebacio, tu moram da razvijem priču, tu moram da zarotiram stvar. A tamo na sajtu samo da doradim, a ne da tu pravim celu priču, jer tamo nema mogućnosti za sajt i sve to, jer tamo je vrlo ograničeno. Brzina, sve. Znači, prosto sve utiče, ne možeš ti da staviš ne znam koliko gifova, niti onaj video YouTube, ma i nema smisla, bolje. Facebook je to, tu kreneš, ovde završiš i to ti je to. Znači, mora tako da ide tim redom. Tako da, kažem vam, ovo sad neka moja lutanja, vam pričam i kako to sve sad izgleda u mojoj glavi, ali sam shvatio dosta treba naučiti, ali ne ono kursevi, dosta mi je kurseva i dosta mi je tih priča, ide mi na živce ta cela stvar, nego prosto treba mi dobra praksa, dobri primeri i na osnovu tih dobrih primera da ja iskombinujem ono što je najbolje za mene. Eto, to je prosto moje neko mišljenje u ovom trenutku. Eto, za sad toliko. Komentarišite, pozdravljam vas, pričamo sledećom prilikom i obavezno, znači, komentari, subscribe-ovi i sve tako. Eto, pozdravljam vas.